prošlosti, psi su bili pouzdani saputnici, pružajući ne samo praktičnu pomoć, već i neizmjernu emocionalnu podršku ljudima. Kroz vekove, ovo prijateljstvo evoluiralo je u duboku i međusobnu korisnu vezu. A u narednim minutima gledat ćete retrospektivu ove neraskidive veze koju su naše kamere zabeležile. Zdravo, Nenade! Ćao! Prošlo je godinu dana, mi smo ponovo na istom mestu. Hajde za početak da nam kažeš gde se nalazimo i šta se danas ovde dešava. Pa nalazimo se u ovo jedno manje samo neki bude da je prolećni dan, da ne kažemo da je još leto, jer će leto za nekih 6 dana. Da. Ali nalazimo se na Kalemegdanu, divno vreme, ovde kod Fontane Ribar je danas u 12 sati počeo 3. po redu festival pasa svih rasa, Ulični psi, i mnogo smo ponosni na ovaj događaj i negde nadamo se i da pretenduje da postane omiljeni festival Beograđana. Pa ne sumnjam da već jeste i čestitam vam ujedno i na uspehu što se svake godine iznova ovde ovaj događaj i održava. Reci mi šta možemo danas da očekujemo ovde? Pa evo, dok prolazimo ovde možeš da vidiš sa svoje leve i desne strane i gledaoci takođe da su tu najrazličitiji izlagači iz pet industrije, bilo da se radi o nezi pasa, o njihovom blagostanju, aksesuaru, grumingu, navikama za ishranu i tako dalje, sve tu danas i bit će tu i u subotu i u nedelju. Divno. Reci mi, kome je namenjen festival? Mi volimo da kažemo da je ovo porodični festival, tako da je namenjen svim ljudima koji su puni ljubavi i žele da možda i udome neku životinju, da odu kući sa novim članom porodice, ali pre svega da se dobro zabave i da provedu lep vikend ovde, malo u gradu. Apsolutno. Da li su dozvoljeni i kućni ljubimci i deca ovde? Jesu, da. Ulaz je slobodan za sve. Vrlo su dobrodošli svi. Evo, čuje se lavež sa svih strana. Što je logično. Da, mi negde mislimo da decu treba upoznati sa životinjama na pravi način, da nauče kako da se ophode prema njima, kako da se ponašaju u njihovom društvu, pa samim tim je to jedna od tema koju ovde obrađujemo na festivalu. Apsolutno. Reci mi kako izgleda program za ove dane, šta će se sve ovde dešavati? Pa ovde ima raznih stvari, evo recimo tamo na početku, na ulazu kod King's Choice Okića će biti joga za pse, ne joga za pse, nego joga sa psima, ali i za pse i za vlasnike. Pa onda kako ulazimo dublje, tu su, kao što sam vam spomenuo, različiti izlagači koji imaju aksesoare, bave se groomingom, veterinom i tako dalje. Moće ljudi da se posavetuju ovde kako da izaberu ljubimca. Biće tu dobro poznati Temptation izazov koji organizuje Animal Rescue Srbija. To je onaj moment kada pas je preko puta vas na poligonu koji je pun nekih prepreka, pa koji najbrže stigne dobija nagradice. Da, i prethodnih godina smo shvatili da treba tu da postoji jedna nova kategorija koju smo nazvali najblentaviji pas, tako da bit će i to. Wow, kakav naziv, odlično. Reci mi, da li ste prethodnih godina takođe i uspeli da udomite neke pse? Vidim da se i ovde nalazi iza nas. Jeste, evo da možemo da pokažemo ovde suptilno ka kameri da su tu naši prijatelji iz Veterine Beograd koji su doveli kuce koje su spašene sa ulice, koje su čipovane, očišćene od parazita i nadamo se da će ovde naći svoj dom, novi dom, drugu šansu. A mi smo tokom prethodna dva festivala uspeli da udubimo preko 30 pasa i čak 4 mačke. Tako da se nadamo da će biti još bolje. Da. Hvala puno. Mislim, nije to samo do nas, to je do svih ljudi koji, ajde kažemo, imaju obzira prema životinjama i prema načinu na koji treba da se one gaje. Absolutno. Tako da ima ljubavi, to je bitno, pa se zato nadamo da će onda i ove kuce naći dom. Apsolutno. Hajde malo da pogledamo kako to ovde izgleda. Vidim da jako privlači pažnju naših posetioca. Jeste, tako je. A koliko pasa se ovde nalazi? Ja ne znam koliko je sad u ovom trenutku, ima ih sigurno 20-ak, ali ono što je problem jeste da njih ima mnogo više koji traže dom i pažnju, ali nadamo se da ćemo mi bakar u nekoj meri uspeti da doprinesemo. Apsolutno, makar da probudimo svest. Tako je, ono što je nama posebno važno jeste da ljudi shvate da udomljavanje pasa zahteva određene procedure, da ljudi moraju da ostave podatke zato što je pas čipovan, da bi imali taj neki trag da se, ne daj Bože, ne desi sutra da se opet vrati pas na ulicu. Tako da su to sve neke teme o kojima ponešto znamo, ne znamo, ali se trudimo da skrenemo pažnju šire javnosti svakako. Reci mi još nešto malo više o toj proceduri. Ko bi, na primjer, mogao da udomi psa?
Mislim da je procedura se vezuje za rezidente naše zemlje, da treba da imaju validan dokument neki, na primjer ličnu kartu, koji mogu da se registruju i da se odmah veže čip za njih, čip koji je u psu da se veže za njih. I zato je bitno da imamo u vidu Veterinu Beograd, čak i kada sami spašavamo životinje na ulici, baš iz te procedure, da bi oni mogli da čipuju itd. itd. Jer sigurno ste videli i vi i vaši gledalci milion puta da ljudi iz najbolje namere sklone psa sa ulice, stave ga na Facebook, Instagram, on nađe dom i neko se možda predomisli i vrati ga na ulicu i onda mi nemamo, Veterina Beograd je nadležni, nemaju trag o tome šta se zapravo tu desilo. I zato je ta procedura jako važna da bi prosto imali negde taj trag i da bi se ljudi edukovali i da bi u krajnjem slučaju mogli da iskorenimo na neki način to ostavljanje životinja. Poštovanje, Dejane, dobar dan, kako ste? Dobro je, hvala vam što ste došli, dobro nam došli u Topolu. I hvala vam puno što ste nam otvorili danas vrata vaše odgajivačnice. Trenutno se ne nalazimo tamo. Da li nam možete nešto reći o Topoli i gde smo mi sada? Mi se trenutno nalazimo u poljoprivrednom industrijskom kompleksu PIK Oplenac. Znači, tu je vinarija i sve što je vezano za poljoprivredu ceo kompleks. Ja sam u toj firmi radnik, tako da se nalazimo u tom ambijentu, u centru Topole. Da. Recite mi nešto, šta je specifično u Topoli? Po čemu se one prepoznaje? Topola kao Topola je na sreću. Nije toliko sa industrijom, sa fabrikama, znači ja sam zbog toga srećen. Ovo je zdravo mesto za život, za jednostavno okolina je vinogradarstvo i voćarstvo. 70% ljudi u Topoli živi od vinogradarstva i voćarstva i sve više u Topoli kreće i lovni turizam i tako neke stvari koje su baš zdrave. Da. Mogu videti da je jako bogata priroda, ali hajde da pričamo o onome zbog čega smo danas zapravo došli. Recite nam o kojoj rasi se radi. Ja držim rasu Espanjol Breton. Rasa Espanjol Breton, istorijat rase Espanjol Bretona je nastao sličnim reljefima u oblasti Francuske, kao što je u Topoli. Oblasti Bretanje, kao što vam je svima poznato, ta rasa je nastala 1907. godine. Ta oblast je kao Topola poznata isto po vinogradarstvu, znači isto kao i Topola, i po Espanjol Bretonu koji je nastao tamo. Espanjol Breton je nastao 1907. godine. U stvarnom te rase imao je grof Vojvoda Conte de Candu, veliku ulogu, ali ta rasa je, možemo reći, slučajno nastala. Kako mislite slučajno? Pa evo, taj vojvoda je imao, znači po predanju, engleske setere, pošto je engleska rasa mnogo starija od Espanjol Bretone. I u oblast Bretanje, koja je isto šumovita, brdovita, znači kao ovde u Topoli, imao je dosta šljuke. Prelete šljuke, znači ptice, i dolazio je znači, taj grof u lov, i dovodio svoje engleske setere i uzeo je u službu jednog radnika koji će mu te pse održavati, raditi sa njima. Tu su već postojali neki psi koji su bili autohtona rasa, ali to nije bio današnji izvorni Espanjol Breton. Taj lovočuvar, lovni radnik, on je upario jednog tog meleza, bastarda, sa engleskim seterom. Posle iduće godine, kada je došao vojvoda grof u lov de Conte, on je primetio da taj novi melez radi bolje nego njegovi engleski seteri. I onda je on došao na ideju sa jednim pravobraniocem da krenu u stvaranje Espanjol Bretona. Tako da su oni to relativno brzo stvorili rasu. Već 1908. su se pojavili Espanjol Bretoni. S tim što tada Espanjol Breton nije se priznavao, znači priznamo se samo prirodno kus oštenjen. Kako ide vreme, mi polako dolazimo ponovo da će se samo priznavati Espanjol Breton, već u pola Evrope se priznaje samo znači kus oštenjen, nije dovoljno kopiranje repa. Neki odgajivači misle tu da naprave prevaru, pa da oseču rep, pa da kažu da se rodio, to neće moći, jer će se raditi antigenski testovi i vidjet će se da li je taj pas oštenjen prirodno kus ili nije.
još jedan u nizu francuskih pasa koji potiče iz Bretanje, po kojoj je i dobio ime. Ovaj pas, koji se nekada zvao bretonski španijel, je pas za lov, usmeravanje i preuzimanje plena. Ono što karakteriše ovog psa jeste da je izdržljiv i da može da lovi po svim terenima. Veruje se da je mešavina Gordon setera, engleskog setera i francuskog španijela rezultirala rasom Epanjol Bretona, koja je danas jedan od najpopularnijih lovačkih rasa pasa u Francuskoj, a i širom sveta. A da li možemo reći da im je tada bila ista namena kao i danas? Pa znate kako, s obzirom da je pas stvoren za lov, njemu je sigurno namena samo za lov. To je rasa koja je prvenstveno lovna, ali urbana sredina učinila svoje, jer je pas jako plemenit i jako pribržljiv svom vlasniku, da sve više možete sresti u milionskim gradovima, znači Epanjol Bretona kao ljubimca, da bi ljudi uopšte ne idu u lov, drže ga u stanu. I super su psi, mogu vam reći, jer nemaju podlaku, lako se održavaju, da ne ulazim u tu temu koja je duga o ishrani i tako. Da. Ovo, dobri su psi po tom pitanju. Kako izgleda taj lov sa njima? Pa lov sa Epanjol Bretonom, to je pas svrstan u sedmu FCI grupu, znači to je ptičar. Znači, prvenstveno je pas namenjen za lov ptice i zeca, mada u standardu i pominje se da je Epanjol Breton može biti krvoslednik i obučiti se za divlju svinju. Ali u praksi to se retko dešava, jer jednostavno to je malo nežnija rasa, nije kao ti psi koji su za svinje. Mogu vam reći da je to pas srednje definicije, ali, znači, spada u srednje pse po svojoj anatomiji, ali bukvalno taj pas sve kao i veliki pas radi. Njegova definicija je minimum zapremine, maksimum kvaliteta. Tako da jednostavno, ja sam prezadljen sa tom rasom. Ne sada radim na popularizaciji te rase, ali samo vam govori broj legala koliko je rasto u svetu. Nekada je Epanjol Breton nije bio proširen kao sad. Kod nas je došao neke 70. godina. Sad ga bukvalno u svakoj zemlji svijeta ima, od Rusije, Amerike. Da li je sada velika potražnja u Srbiji za njima? Pa iskreno, je Epanjol Breton je stalno u potražnji, jer je široka namena. Pored toga, lova sa pticama i sve više ga rade psa zbog dobre socijalizacije, kao psa za otkrivanje droge, za otkrivanje tartufa, tako da jednostavno može i raditi i tu namenu. Da. Ima svoju konstantnu, znači, potražnju. Poštovanje, Dušane, kako ste? Poštovanje, Nastasija, vrlo dobro. Čula sam da vi imate najlepše čivave. Da li je to istina? Zavisi od koga ste čuli, ali ako ste čuli neko ko je stručno lice, onda ste delimično dobrim delom u pravu. Apsolutno. Kako ste? Recite mi, kako je počela cijela ova priča u vezi vaše odgajivačnice? Kako je ona nastala? Priča je počela jako davno, 1989. Vi se naravno niste ni rodili. Nisam. a tada je počela priča kada smo kupili prvu čivavu igrom slučaja. On je bio pas iz tada najpoznatije svetske i evropske odgajivačnice, a iz Italije odgajivačica Del Pasador. I kako je taj pas osvojio vaše srce, odnosno ova rasa? Slučajno je došao. Pas tog kvaliteta je slučajno došao kod nas, jer je bilo je sve pred onaj raspad stare Jugoslavije i pas je bio već kupljen od ljudi koji su tražili takvog kvalitetnog psa uz pomoć određenih značajnih i uticajnih ljudi u to vreme u svetu kinologije. I rešili su da sa dvoje male dece idu u Kanadu. Nisu tad nije bilo mogućnost prevoženja životinja ili se čekalo nešto duže za papire, a njima se žurilo i onda su morali da prodaju psa. Igrom slučaja takav pas je došao u moje ruke i tako je sve počelo. Da, i taj pas je osvojio vaše srce tada. Taj pas je išao sa mnom na izložbe i mislim da zato što je počeo da pobeđuje, to nas je sve dovelo do ovog danas, da živimo sa tim. Sad sam kupio od svoje ušteđevine, cena za tadašnje vreme je bila jako visoka. Naravno, pas je dolazio iz takve odgajivačice i sa takvim rodovnikom, što mi u to vreme naravno nismo znali.
ni šta znači, ni da je to toliko važno. I sa tim psom sam krenuo prvi put na izložbe. Taj pas je 1992. godine na najvećoj izložbi kod nas u Beogradu bio rezervni besni show. Drugi pas cele izložbe, znači drugi najlepši pas svih rasa. Bilo je preko 2000 i nešto pasa učesnika na toj izložbi. Wow, svaka čast. I kako je onda posle toga krenulo? Da li ste kupovali druge pse ili ste parili? Mi smo njemu, pošto je u to vreme nije bilo, to su bile teške godine, početak 90-ih, rat svugde oko nas, zemlja pod sankcijama. Mi smo njemu kupili onda ženku, rasa nije bila toliko rasprostranjena. Da. Ili je, naravno, bila je mnogo manje rasprostranjena nego danas, ali i nije bilo toliko komunikacije, to jest nisu bile društvene, socijalne mreže, tako da nismo možda znali gde svih tih pasa ima. Samo smo znali onih pasa koji idu na izložbe. Mi smo onda njemu kupili ženku poreklom iz Češke, koja daleko nije bila njegovog kvaliteta i to je bila naša prva ženka s kojoj smo imali prva legla. Od te ženke nismo ostavili ništa. Kasnije smo i on pario neke ženke sa strane, odakle smo ostavili prvu ženku, njegovu čerku, i tako je krenuo malo nešto ozbiljniji uzgoj. Onda sam ja već, pošto sam rođen u Valjevu, prešao za Beograd gde sam studirao i onda sam lakše se već bavio time i komunicirao sa ljudima iz Beograda i iz drugih zemalja. Popularnost ove rase raste iz godine u godinu. I sad, hajde da se vratimo na njihove početke. Gde je uopšte nastala ova rasa? Popularnost rase je, a pogotovo rasla nekih tamo 2005, 6, 7, 8, kada su sve zvezde, Paris Hilton i slične, te imale čivave. I znamo film Čivava z Beverly Hillsa. Svaka ta popularnost, koliko donosi koristi, toliko donosi i štete jednoj rasi. Tako je i ovoj rasi donela kako popularnost, tako i puno štete. Puno ljudi je počelo time da se bavi samo zbog prodaje štenaca. I sa tim štancerima smo se dugo borili, ne samo kod nas, nego i širom Evrope i sveta. Rasa je najstarija, po knjigama je najstarija rasa američkog kontinenta. Zaista. Rasa je, da. Bila sveti pas drevnih indijanskih plemena Acteka, Maja, Inka. I na tom tlu neke Srednje Amerike gde se sad nalazi država Meksiko, gde se i jedna pokrajina naziva Čivava, po čemu je rasa i dobila ime. Rasa je tamo nastala u to vreme Maja, Acteka, Inka i posle neka dalja širenja je putem moreplovaca koji su otkrivali Ameriku, Južnu Ameriku, čak ima da su i neki moreplovci s Kolumbom doneli neke primerke te rase na evropski kontinent. I neko kaže da vuče čak poreklo i sa azijskog kontinenta, to je tačnije iz Kine, mada zvanična verzija je Meksiko. Dobar dan, Nemanja, kako ste? Dobar dan. Pre svega, dobrodošli u našu odgajivačnicu. Drago nam je što možemo da vas ugostimo danas. Dobro smo, da, uvek smo dobro kada smo sa psima, tako da, eto. Vidim. Da li možeš da nam predstaviš ovog lepotana koji sedi sa nama? Mogu, da, naravno. To je pas iz našeg uzgoja. Zove se Ideal Corso Sotolatore. Mi ga zovemo Zak. To je mlad mužijak, još uvek nema 2 godine. Jako sam ponosni na njega, pre svega zbog njegovog karaktera. To je pas koji je jako zdrav u glavi, što ja volim da kažem. I eksterijerno nam se veoma dopada, tako da, eto. Mogu reći da je prelep i da je jako miran, ali moram ti priznati da ja znam jako malo o ovoj rasi. I zbog toga smo došli danas kod vas da pričamo malo o Cane Corso. Ali za početak, hajde nešto da saznamo o vašoj odgajivačnici. Kada ste vi počeli? Naša odgajivačnica je registrovana 2015. godine. Inače, rasom se bavimo nekih otprilike 13 godina. Da, dakle, 2015. smo registrovali odgajivačnicu, tada smo imali prvo leglo i od tada je praktično sve počelo, neki ozbiljni rad.
možemo reći da smo eto profesionalni odgajivači zato što nam je ovo jedini posao. Da. Pre svega radimo to iz ljubavi i taj Naravno, trud, inače ne bi ni mogli ovim da se bavite, tako? Tako, tako je, da. A reci mi, kako je baš ova rasa osvojila vaše srce? Tako što smo uvijek volili, da, mogu krenuti negdje od početka, uz pomoć emisija kao što, slično kao što je vaša, kada sam bio još dete, tada sam zavoleo kinologiju i ljubav prema psima, uvijek sam imao nekog psa u dvorištu, počeo sam da posećujem izložbe kao posetilac, tada sam zapazio ovu rasu i praktično zaljubio se. Dugo sam učio rasi, mogu slobodno kažem 10 godina prema što sam nabavio svog prvog psa. Da. I eto, to je neka priča. A što vas je osvojila baš ova rasa? Šta je to specifično kod Cane Corso, što nemaju druge rase? Pa, Cane Corso je pas koji je, sam izgled, to mi se, to prvo zapazimo kod psa. Naravno. Ali, da, ali karakter koji je zaista, Cane Corso ja mislim je savršen pas. Cane Corso je pas koji je dobar sa decom, porodicom. Pas koji je pravi zapravo kućni ljubimac i pravi čovjeku prijatelj. Da. Jedna stvar koju bi istakao to je da Cane Corso je pas nije mnogo zahtevan, ali on mora da bude u prisutu vlasnika. To mu je najviše pati kada vlasnik nije, kada nije uz vlasnika. I to je negdje to savjet za neke buduće vlasnike da koliko nemaju vremena da se bave psom, da ni nemaju ovu rasu, da izaberu neku drugu rasu. Da li to znači da je on jako privržen vlasniku? Mora na osobu da bude uz njega i da uči i da sluša? Tako je. Pas Cane Corso je najsrećniji kada je sa vlasnikom. Da li to mogu da budu, na primjer, više vlasnika ili samo baš jedna osoba u porodici? Mogu da budu više vlasnika, zapravo vežu se za porodicu, pogotovo za mlađe članove porodice, ali im treba čvrsta ruka kao i svakoj malo zbiljnoj rasi. Da. Treba im čvrsta ruka, važna je ta rana socijalizacija da biste imali ovakvog psa koji je miran, dobar i sve to. Jasno. Spomenuli ste i to da ste vi profesionalna odgajivačnica. Šta to tačno znači? To znači da nam je ovo jedini posao, da se bavimo samo uzgojem rase Cane Corso i da od toga praktično živimo. Da. Tako da, mada bi ja volio da kažem da mi praktično živimo za pse, a sve ostalo što dođe je kao rezultat te ljubavi koju mi pružamo njima. Absolutno. I oni nama, naravno. Da. I koliko pasa vaša odgajivačnica danas broji? Naša odgajivačnica ima otprilike 20 pasa, s tim što su psi na 3 različite lokacije. Mi se trenutno nalazimo u selu Sutjeska. Ja sam inače rodom iz Vršca, odgajivačnica se zove Corso Tellatore, pošto je rasa italijanska, naziv je dobila po znači Corso ispod kule. Moj grad je grad ispod kule, tako da. Moj grad je grad ispod kule, tako da eto, mi smo sada ovdje. Jedan deo pasa u svojoj porodičnoj kući koji je u Vršcu i još na jednoj lokaciji isto također imam svoje pse. Eto, imam tim ljudi ozbiljan koji mi pomaže, naravno ništa ne bi mogao sam, zato što je ovo ozbiljan posao. Naravno, imam te kolege koji mi pomažu, pred svega moja porodica koja supruga pre svega, brez koje ništa ne bi mogao, koja mi je bukvalno i podrška i koja zapravo vodi sve ovo, samo na neki drugačiji način. Ono. Da. Tako da, eto, to je to i zahvalno sam naravno i kolegama i supruzi. Našem druženju je već došao kraj. Hvala vam što ste i danas bili uz nas i hvala vam na pažnji. Vidimo se u ponedeljak u isto vreme, a do tada ne zaboravite da nas zapratite na društvenim mrežama. Doviđenja!